Priča je toliko životna. Zanima me koliko je bilo teško i kako vam je bilo pripremiti se za ovaj komad, odnosno ući u lik jednog od mnogih današnjih muškaraca koji ostaju bez posla i moraju se prihvatiti zanata zarad egzistencije. Odnosno, na takav način se osjećati s ljudima i izneti to na pravi način, kao što ste to vi uradili sada. Prvo, s jedne strane nije teško, zato što mi delimo sudbinu ljudi oko nas, mislim, i iz komšiluka, i sa posla, i sa ulice, nepoznatih, poznatih, rodbine, familije, znate, ono, svako od nas ima poneko ko je penzioner, poneko ko je izgubio posao, ko je nezadovoljan svojim životom ili nezadovoljan izborom zanimanja, ko se nije snašao. Sad, znate, u svakoj porodici na kraju krajeva imate nekoga ko se bolje snašao, nekoga ko se lošije snašao, takav je život, ne samo ovde, takav je život svuda. Jel da, druga je stvar što se mi nalazimo uvek u specifičnim okolnostima, jel tako? I onda glumcu je najlakše da krene od tipa, od nekog stereotipa, jel da? I da pokuša da tako mnoge karaktere, mnoge životne priče sabije, da tako kažem grubo rečeno, u jednu priču i onda da iznese to jedan takav karakter tog Schneidera koji u nekom podrumu pokušava da se izvadi iz bule, šije odela za nekog ministra. Da li je to istina, da li on laže, da to uopšte nije istina, nema veze, da li samog sebe obmanjuje, jel da, teši se i tako dalje, uglavnom nešto radi, nešto prčka. Tako da, ne mogu da kažem, bilo mi je veliko zadovoljstvo, nije bilo teško, ono, bilo je naporno, ali nije bilo teško jer je veliko zadovoljstvo. I u jednom momentu u predstavi kažete, penzioneri su stub ovog društva. Jesu. Ko će da hrani omladinu? Pa normalno. Da li to mislite? Pa ne, došli smo u tu situaciju, koliko porodica ima, mladi ljudi ne rade ništa, ne zna se zašto. Ne, stvarno se ne zna zašto. Znate, ja moram da vam kažem, kad je bilo puno para, mislim puno para, kad je bilo ono stabilna država, ona bivša, SFRJ, to je bilo normalno da ljudi idu u omladinske zadruge ili u studentske zadruge i da rade. Ja sam išao i radio sam, otac i majka iz pedagoških razloga nisu mi stavljali novac u džep i kao nemoj sine ništa da radiš, evo ti, daće ti majka da ideš na more. To je bilo nemoguće. Ja sam morao da radim, da nosim šifonjere, da radim fizičke poslove, mislim, znate ono, bila su preduzeća, karton kavala, ne znam, pa nosi namještaj. Još kad se beru jabuke, to je lepo, su hrupne. Jeste, da, i možda jedeš, možda jedeš, da, ali to je bilo normalno da se radi, retko ko nije radio, mislim, znate, bilo je takve dece koje nisu radili, ja sam radio, na primjer, mislim, to, i bilo mi je normalno, a sad imate situaciju da žive ljudi, ima, ne znam, ono, baka, deka ili otac i majka i dvoje, troje sinova, jakih, snažnih, pametnih ljudi koji neće da rade. Kaže, neću svaki posao da radim jer želim, ne znam, hoću da mi plata bude 10.000 evra, mislim, hoću i ja, ali nema. Eto, to mi je. I kako onda penzioneri nisu stub ovog društva? Pa jesu. Prvi trče da plate račune, iako su penzije takve kakve su. I čak su došli pod udar i ovih restriktivnih mera, što znači da su respektabilni što se novca tiče, znači da su te svote novce koje primaju uvažene. Da, ali ne samo to, ima i ako gledate iz drugog ugla, pa ko je podigao ovu državu, nego pa, ti ljudi koji su nekada bili radno aktivni, danas su penzioneri, zaradili pošteno te svoje penzije. E sad druga stvar, što su im deca takva ispala, kakva su im ispala, šta ćete? Takav je život, ne možete to, šta vam zapadne? E sad, ako pođemo od muških slabosti, ko je koga, po vašem mišljenju, više nadmudrio i ko je kome više naudio u ovom komadu koji ste sada izneli? Katarina i jednom i drugom. Jel' tako? Pa, normalno, Katarina je pobedila, to je potpuno jasno. Mi se na kraju, mi to na kraju obojici priznajemo. Ona je, rakijica, Od pečuraka. Pa da, ona je rakija pomirenja, pa kasnije čak do same završnice, na kraju je vrlo jasno ko je. Obojica smo zblanuti u onoj igri, jer nam se učinilo da je to, da smo našli konačno neko rešenje, u stvari u pitanju je čista jedna velika zabuna. Žene, mislim, to je tema, to... Dobro, da ima nekima i muškarci. Jeste, da mi si... Mislim, zavisno od sklonosti, sad u ovom slučaju su žene, mi smo starovodni. Da, dobro, s obzirom da je najveća muška slabost po vama žene, odnosno na osnovu ovog komada, ali ako bismo realno odgovorili, šta je veća muška slabost u današnjem svetu? Da li uništen život u materijalnom smislu ili uništen emotivni život?
Emotivni život, pa ne, gubitak vere u glavu, znate, nije sve u novcu, to svi znamo, mislim, ali danas to više ovako dođe kao floskula, onako kad čovjek nema šta da kaže, pa kao, yes. Nije baš sve u parama, znaš, ima nešto i u... Međutim, zaista nije tako, znate, ako vera, nada, ljubav, mislim, to su neke osnovne komponente u životu, gde je ljubav najstarija i najvažnija. Ono jer... što mi moramo pobedimo, izvinjavam se, to je situacija da očekujemo da će nam neko dati pare, nema niko neće dati pare, mi te pare moramo da zaradimo. Još uvek, ogromna većina ide na posao i smatra da je dovoljno da ode na posao da bi, naravno, s pravom očekivali da prime platu, a ne da nam tom poslu tu platu zaradi. Prema tome, ima tu kompleksno, ne može to da se definiše tek tako, ali mislim da smo, drugo ovo, i globalna događanja utiču bitno, jer su malo i muškarci žene, polu zbunjeni sad. Žene su, u redu je potpuno, ja sam za apsolutnu ravnopravnost, ali mislim da je to malo sad prešlo na drugu stranu i da žene polako gube, kako bi rekao, koncept, odnosno ne znaju šta će sa tolikom slobodom koju su ove osvojile, a muškarci prosto sad kao da nemaju ni snage, ni volje više da nađu neko svoje pravo mesto pa se povlače i onda je to. Pa dobro, tradicionalno muškarac je kao stup familije, on bi trebalo da brine o svemu i ako nema novca, ako nema, pre svega ako nema posla, znate, ako nema posla, nema novca, onda je izuzetno jaka, onda je frustracija, oslobođena žena da pa ne, još više ide na... Frustracija, mislim, šta da radi, mislim, prosto on svoju funkciju ne može da obavi, ni da počne, kamoli da je dovrši. I onda je normalno da to utiče na rastu porodice, na sve ono što nam se dešava, ali šta da radimo, to je tako. Tako je u ovakvom uređenju i u, mislim, ono kako u svetu je, Boga mi... Govorim na globalno, neko da, to nije kod nas fenomen, to mi je svuda ta muška frustriranost, eto, tim nekim ekonomskim okolnostima. Ali dobro, to opet može negde da se pobedi ako čovjek, ako se okrene nekim duhovnim disciplinama i veštinama, pa i neki kompromis se malo napravi u porodici. Imaš jedna stvar, vreme je kategorija, mislim, nama, naš život je sve, ali gledano sa neke istorijske distance, taj naš život je tren u istoriji, stvari se ciklično događaju, vraćaju, vrte, tako da će stvari ponovo doći na nekom kada, to nije bitno, proći neko vreme, pa će se to promeniti. Da samo ljubav. Optimizam i ljubav ima ono, znači... Nema toliko da bi malo šmolio. Ne to, nego kajte, da. Ali to je činjenica, istina je to, znate. Kako da ne? Ima ispostavlja se kod nas, mi to stalno i neprekidno dokazujemo da mržnja je jedina stvar koja traje. I mi ovde na ovim terenima, nažalost, imamo jedini kontinuitet koji imamo, koji postoje, to je kontinuitet mržnje. To svi znamo. E sad treba da se prebacimo na neki drugi kontinuitet, da uspostavimo neki kontinuitet ljubavi, razumevanja, tolerancije, mira malo, da jednom to besnilo se prekine i da počnemo da se smirimo malo. Šokantno će biti većini koliko će kad se takve stvari budu dogodile problemi prosto početi sami da se rešavaju, to što su oni uzrokovali mnogim nesporazumima, čiji je uzrok to, mržnja i ovo sve. Malo manje da mrzimo. U stvari da se trudimo da izbacimo mržnju iz svog srca i da malo više se posvetimo ljubavi. Sve će biti okej. Hvala vam najlepše. Molim.